ovo su najčudniji ljudi na celom svetu. Upoznajte najdebljeg čoveka u istoriji. On je ovako izgledao. Čekaj, ne postoji ni jedan snimak koji je u boji. Svi su crno-beli. Pogledajte kako je izgledao. 635 kg. Nema šanse, ja ne mogu da poverujem. Kako je moguće da čovek ima 600 kg? Jer on uopšte mogao da hoda? Mislim, mogao je, vidite snimke ovde. Ali na snimku uopšte ne izgleda tako. Mislim, definitivno, slažem se. Telo je ogromno, ali 630 kila. Ja nemam ideju kako je ovo uopšte moguće, ali moram da priznam, ljudi, stvarno sam šokiran. To nije sve, ovo je žena sa najvećim šakama. Vidite sad, ovo je moja šaka. Gledajte kako izgleda njena. Šta? Znači, videli ste malo pre kako je držala jabukicu. Izgleda jabukica kao da najmanje na svetu. Pogledajte flašu kad drži. Oh my god, ovo izgleda jako čudno i pogrešno. Ne znam za vas, ali nikad u životu nisam video. Devojka ima ovolike šake, mislim, pazi sad. Nisam ni mogao to da vidim zato što ona trenutno drži najveći svetski rekord, tako da svaka čast. A ja sam mislio da ja imam velike šake. Pazi sad, lik može da izbaci lopatice ovako. A, fuj, znači meni je ovo odvratno iz nekog razloga. Može da pomera jednu levu i onda može isto tako da pomera i desnu. Zapravo ne može desnu, radi samo sa levom, kao što vidite, to je s njegovom desnom. Ovo je jako čudno. Da li bilo ko gleda ovaj video može ovo da radi? Recite mi dole u komentarima, zato što ja nemam šanse, ne postoji način da uspem ovo. Sada si pogodite koliko ona ima godina, ljudi. Imate bukvalno 5 sekundi. Evo, malo pogledajte, pa razmislite, a ja ću vam uskoro reći. Pazi sad, ova devojka ima 17 godina. Šta god da ste rekli, vjerojatno nije tačno. Ako ste rekli tačan odgovor, ostavite like da vidim koliko vas je pogodilo. Jer mogu da se kladim da nema šanse. I ima neki poremećaj razvijanja, kao što vidite, još uvijek izgleda kao da ima 3 godine. Ovo je ubedljivo nešto najčudnije, ljudi. Ja uporno govorim da je devojka, zapravo je muškarac, ali da ja se izvinjavam, ljudi. Oborio je rekord za najmanjih 17-godišnjaka. Ova devojka može dovoljno da nadne stomak i pogledajte šta se desi. What? Ispadne joj pupak ovako. Oh my god, ja ovo prvi put u životu vidim. Ja uopšte nisam znao da je to moguće do sada, evo iskreno. Prvi put vidim da je ovako nešto moguće. A ona nikada pije vodu, može da napravi tornado u vodi. I samo nestane od jednu, kao da si pustio vodu u WC šolji. Odavde brrrr i ode. Pazi kako izgleda čudno. Znači, tačno se napravi tornado ovako ispod koji se uvuče dole i bam, sve to proguta. Koliko vas bi moglo ovo? Nema šanse, ja ne postoji način da to uspem. Ovoj devojci ne treba vijača, ona preskače svoje noge. Kako je ovo uopšte fizički moguće, znaš da nema šanse? Ja bi sad iskreno probao, ali nemaš... Polomio bi se. Previše disko kad ja sam napravio ovako ruke, razumete? I sada pokušam ovako da preskočim. Nema teorije, sad sam baš stavio dole, ne postoji način. Videli ste devojko kako drži jabuku u ruci? Kako izgleda mala jabuka? E, pa ova devojka može da proguta istu jabuku. Aaaa, ukušit ćeš se, stani! Okej, šta? A ovaj čovjek je oborio rekord za najviše kvadratića istetoviranih po telu. Samo pogledajte. Znači, ovdje bukvalo svuda ima kvadrate. Izgleda kao ona zastava kada se trkaju automobili, znate da šta mislim? E pa baš tako izgleda. Okej, malo je strašno. E pa možete čak da igrate i šah na njegovom telu. I eto, dobio nagradu zato što ima 848 kvadratića. Kako uopšte ovo moguće, ljudi, ja stvarno ne mogu da verujem. Ako neko pada na pamet, okej, ja ću da oborim rekord za najviše kvadratića na svom telu. Idem da se detoviram. Ko to još kaže? Ova devojka ako nastavi ovako polobit će se. Ne. Šta radiš? Dosta! Ona se kao isteže pre treninga. Tvoje ovo istezanje, čoveč, ja bi se polobio ceo. Ne znam šta da kažem, osim svaka čast. Ja mislim da bi se na dva dela prepolobio ovako. Ne bi čak ti mogao da se tako istegnem. Okej, svaka čast. Ona može najbrže da pomeri jezik od svih ljudi na svetu. Ne, ja ne mogu, evo, ovo je maks. Sad obavezno vi probajte i vidjet ćete da sigurno nije preso kao kod nje. Dobro, pogledaj kako ona radi to. Nema šanse, znači ja ne postoji način da uspem ovo. Sve me zanima kako je ona saznala da ima taj talent. Kako se setila, čekaj ja da probam da pomeram ovako jezik. Možda vi možete brže. Ova devojka je shvatila da može da provuče... Šipku, ne šipku, sam ja normalno, neku žicu ovako ispod i pogledajte sad, izgleda kao da ima prčiće. Ovo je presmešno. Moram da priznam da je ovo presmešno, ali nemam pojma kako ima tu rupicu. A, znam. Ovo nije toliko čudno, sigurno imala piercing tu pa je ostala kao rupica, razumete, tako ja sam možda provuče. Okej, sad mi je jasno. Sad spustite telefon i probajte ovo. Probajte da vrtite nogu ovako u krug i da nacrtate krug na papiru, nemoguće je. Ja vam obećavam da nećete uspeti. Evo, ja sam to pokušao da uradim ovde samo u vazduhu koji nema šanse. Ne možete napraviti perfektan krug koji počinje i završava se na istom mestu. Ako neko od vas uspe, iskreno svaka vam čast, ali ovo je stvarno nešto što niko ne može. Ovo je devojka sa najvećim čelom na svetu. What? Kako izgleda toliko veliko? Okej, ja iskreno mislim da je više kadar problem zato što se snima odavde gore. Znači, čak ja da sad uključujem kameru i ovako se snimam, verovatno će tako izgledati, ali opet, neko je rekao, budi pažljiva jer možeš da poletiš kao balon. Pazi, ako ćemo, realno malo izgleda kao balon ovako. Ali opet, djeluje mi kao da je samo čudno dugo u kamere. Tuda ja sad kad bi uključio odavde, isto bi izgledalo. Aaaa, mislim da sam ovo video, ljudi. Ona kad pomera ruku, izgleda kao da je od gume. Možda se savi u suprotnu stranu. Okej, ovo me bukvalno boli. Iz nekog razloga,
Ne vidim da ne izgleda ugodno kada ovako vidiš. Da se ruka pomera malo više unazad nego što bi trebalo. Ali izgledam baš kao da je od gume, neće da vas lažem. Lazaro je stigla letnja kolekcija, ljudi, pogledajte koliko kolekciju on zapravo ima. Vidite da oko sebe ima sve ostale Rockman proizvode i jedan veliki pozdrav za Lazara. Ako i vi želite majicu koja menja boju, kada izađete na sunce, pogledajte kako izgleda, ja sam ja želim, sad je belo, kada izađete na sunce je plavo. Trkite na desno na Čekopse shop i uzmite vašu dok još možete. Dostupni su i šorcevi i peškiri. Lazaro je stigao peškir, a Vojnu je također došla i letnja kolekcija. Šaljite mi sve vaše slike i želim što više vas da pozdravim u klipu. Skružite sad šaki ovako, znači sad držite ovako ruke kao što ja radim i ova devojka. I onda probajte da stavite svaki prst iza sljedećeg prsta. Oh my god, ovo je pretiško! Ček, ja mislim da sam čak uspeo. Ne baš, ona može definitivno više od mene. Ako zapravo pokušate ovo da probate, pazite da ne polovite prste. Jer ovo uopšte nije lako. Okej, ovo je sve što ja mogu. Izgleda užasno, ali eto, njoj je definitivno bolje. Čekaj, je li ova devojka? Aaaa! Možda isto što i onaj lik, ne! Meni ovo iskreno izgleda odvratno, povraća mi se, bukvalno ne mogu da gledam. Može celu kost da izbaci ovako napred, ali kako? Ovo je već druga osoba za danas, da vidimo da može ovo da uradi, znači da je ovo nešto što zapravo mogu ljudi. Ona ladno može da laže kako se povredila, recimo ako neće lupam, da radi fizičko u školi ili tako nešto, može samo da kaže aaa, povredila sam se i svi će da gledaju, aaa, ispala ti je kost, jel moguće? Ova devojka sad drži normalno oko kao što svi gledamo trenutno, ali može da otvori oko više nego bilo ko od nas. Okej, i može da pomera donji deo oka. Ovo je maks što ja mogu i definitivno ne mogu da pomeram ovako levo desno ovo. Aaa, ovo me podsjeća kao kad ljudi mogu uši da pomeraju, e pa nekako ovako slično bi to izgledalo kad bi pomerali oči. Čekaj, što može ovo devojka da uradi? Znači ispazi jezik i onda možda ga svadi. Ja to ne mogu zapravo. Čekaj, kako ono to radi ljudi? Ja sam zapravo pokušao, ali ne mogu, možda neko od vas može. Pojavite da možete kao da ga skupite ovako. Ne, nema šanse, znači šta god da probam ne radi. Tako da izgleda je ovo talent koji može da uradi samo par ljudi na svetu. Ako možete i vi, svaka vam čast. Ja ne mogu. Ja ne mogu ništa iz ovog videa, to nije fair. Lik može da pomere jabučicu, rato, meni je to odvrata, iskreno. Nema šanse, znači ja to ne mogu, ali malo mi gadno ovo izgleda, moram da priznam. Izgleda jako pogrešno i kao da ne bi trebalo da se pomera. I onda on dođe i pomera ga ovako gore dole. Da, malo je gadno, fuj, idemo dalje, please, okreni ga. Ova devojka može da... Šta? Ali ja ovo kad bi probao polomio bi ceo prst, ljudi, molim vas, ne pokušavajte ovo. Znači ona može ceo prst da vrati ovde nazad. Ima najflexibilnije prste na svetu, možda mogu da drugoj? Ne, ne mogu da drugoj ruci. Pa ovo je nemoguće. I sad ti meni hoćeš da kažeš da ovaj čovjek nije od kume. Jedna, pogledaj ga šta radi. Nema šanse. Ovo da kao u horror filmu, onako nazad još je okradao glavu odavde. Ne. Ovo kad bi video uveče, verovatno bi se istravirao do kraja života. Ovo je steko 37 cigli i lik će sada svojom rukom da ih uništi. Pogledajte ovo sada. BAM! Oh my god! Ovo nije fake ljudi, stvarno je uspio da razbije šakom 37 onih baš velikih blokova. Ne znam što da kažem o tome, ali pazi, ako biste se kačili s ovim likom, može da uništi 37 blokova od betona. Pazi što bi radilo kad bi te udario odavde, okej, samo se negativite sa njim. Ovaj lik hoće da nam pokaže nešto što ne može niko osim njega. Pazi sad, trenutno namješta majicu, okej, hajde kreni. Hop! Podigao je nogu i nastavio da stoji ovako. Možda stavi nogu preko glave i još uvek ima balans na jednoj nozi. Okej, ja ne znam što da kažem, znači ovi ljudi stvarno nisu sa planete Zemlje. Ona može da svira. Šta? Šta radiš? Okej, ovo je presve što moram da priznam. Jel mogu ja to? Okej, definitivno ne mogu. Da li mi se čini ili ovo je još jedna guma? Stao sam. Možda i ostane tako ruka. Ljudi, please, ne pokušavajte ništa što vidite u ovom videu. Ako ne želite totalno da se polomite. Na koju formu uopšte saznaš da možeš ovo da uradiš? Znači, stavila je ruku iza nekako krenula i onda je stavila ispred ovako. Znači, povratit će, stvarno mi nije dobro. A onda može da pomera gornji deo oka. Pogledajte kako radi ovo. To jest, ne ni trepavice, zapravo to su trepavice što pomera. Znači, ovu kožicu kada zatvorite oko, e pa onda to može lado da pomeri ovako. Ja pokušavam, ali ne mogu. Neće mi što sam pokušao i samo napravio ovu facu. A ovo je devojka koja definitivno ima najduže ruke na svetu. Izgleda kao Slenderman, pogledajte kako je Slenderman ovde, epa ona je ista. Wow. Okej, ja ne znam što da kažem, ovo je baš čudno. Vidite da joj ruke dolaze skroz do donjeg dela, ja ne znam kako je ovo moguće. Ali ovo je previše veliko. Mislim da sam već negde video gospodina koji može da se poljubi, pogledajte. Napravi od svojih usta još dva i ladno može samog sebe da poljubi ovako. Probajte vi ljudi, možda zapravo uspete, nemam pojma. Ovaj lik može. Onda kaže da nikad nije nosila protezu i sad može ovo da uredi. Može da napuni svoje usta vodom i čekaj, šta onda, ne razumem. Znači sad je popila, a ima rupice, između zuba. I može da prska svuda
ovako. Ne! Neko je rekao, budi moja prskalica za travu. Je li moguće da je to neko napisao? Ali iskreno moram da priznam, stvarno izgleda kao prskalica kada prska ovo. Ispružite vašu šaku i pokušajte da stavite palac iza i ja to mogu! Oh my god, konačno bar nešto iz ognjena da mogu da uradim. Evo ova devojka recimo ne može tako da... ja mogu bez problema. Može i ovaj lik zapravo. Okej, znači nisam baš nešto specijalno, može dosta ljudi to da uradi. A ovo je osoba koja ima nos od 8,8 cm. Ja se ne šalim, znači ovo je stvarno. On trenutno ima najveći nos na cijelom svetu. I postoji mali problem. Ja iskreno mislim da on kada gleda ovako unapred, da on sigurno vidi svoj nos. Inače vidimo i mi, ali naš mozak ga bukvalno kao obriše. Samo što postoji problem. Neko je rekao da izgleda kao Iron Golem. Ne. Kliknite gore za sljedeći video i ne zaboravite, letnja kolekcija još uvijek na desktop.com/shop.